Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu Pola sata demonstrata. Ja sam Sara Kalember i danas su sa mnom studenti Filozofskog fakulteta. Bravo. Dobar dan. Ulazimo polako u 5. mesec studentskih blokada i čini nam se da studentski protesti ipak ne jenjavaju, da su jaki kao što su bili prvog dana i takođe znamo da imamo i neke nove studentske zahteve. Da li biste mogli da nam ponovite koji su to novi studentski zahtevi i da nam kažete možda malo više o čitavoj atmosferi? Naravno, pored 4 stara zahteva koje imamo od početka ovih blokada, zapravo imamo još još 2 nova zahteva. 5. zahtev se naime tiče zapravo zvučnog topa, odnosno 15. marta i dešavanja koje su se desile tada. I u suštini mi zapravo zahtevamo objavu kompletne dokumentacije vezano za to sredstvo koje se koristilo tada, tog 15. marta, a i istragu zapravo šta se tačno desilo 15. marta s obzirom da se za sada zvanično ništa nije desilo. Tako da... 6. zahtev se odnosi na utvrđivanje odgovornosti nakon požara u Kočanima. Naš predsjednik Republike je zajedno sa novinarskom ekipom ušao u prostorije bolnice gde su bili povređeni, što je veoma jako kršenje zakona. I tražimo utvrđivanje odgovornosti koje je dopustio ekipu novinara zajedno sa predsjednikom da uđe u prostoriju gde su povređeni. Ok. A što se tiče protesta, dakle, ulazimo u 5. mesec, kako se vi osjećate? Jeste umorni? Pa naravno, mislim, logično bi bilo da smo umorni i jesmo umorni. Naravno, jako je teško 5 meseci gurati i blokirati fakultete 24 časa, s obzirom da je Filozofski jedan od fakulteta koji stvarno jeste blokiran 24 časa od 2. decembra, što znači da smo mi zapravo još malo imamo tih prvih 5 meseci, ulazimo u tih 5 meseci i mi jesmo umorni, ali isto tako nam nekako ceo taj umor zapravo daje i snagu da mi nastavimo i da mi izguramo do kraja ovo koliko god dugo to bude trajalo. Mi smo spremni zapravo da i dalje ostanemo na našim fakultetima do kraja, do ispunjenja zahteva, da zapravo ne želimo da prekinemo sve ovo što se dešava. Dosta znači brojnost. Mi jesmo umorni, ali smo brojni i možemo da se smenjujemo na fakultetu. Fakultet, kao što je koleginica rekla, 24 sata blokiran, što znači da na ulazu u fakultet u svakom trenutku postoje 2-3 budne osobe koje su dole i sada i sa blokadom RTS-a gledamo da rasporedimo resurse, da i uvek imamo ljudi i na RTS-u i na fakultetu. Da, i pored same te brojnosti nas kao studenata, zapravo i brojnost naroda nam veoma znači kao sugrađanki i naših sugrađana. S obzirom da smo zaista ovoliko dugo u ovoj borbi, niko od nas nije zapravo očekivao da će ovoliko dugo da traje ova borba. Veoma nam je drago zato što se i naši građani zapravo angažuju i organizuju i žele da pomognu i žele da promene nešto u ovoj državi. Zapravo, drago nam je zato što smo shvatili da i oni su takođe, izvinjavam se, zato što su shvatili da i oni mogu nešto da promene i da oni zapravo budu promena u ovom sistemu. Da, nekako, znači ovih skoro punih 5 meseci, studenti imaju ogromnu podršku građana. Da li vi imate osjećaj da imate podršku u svojoj nekoj najužoj okolini? Pa naravno da da. Mislim, postoji puno ljudi koji imaju podršku od porodice i postoje ljudi koji nemaju podršku od porodice. Mislim, u mom konkretnom slučaju meni je jako drago zato što imam podršku. Naravno, moji roditelji koliko god u početku bili skeptični, shvatili su da je ovo nešto za šta se mi zapravo borimo i za šta smo što je nešto što je zapravo bitno za sve nas. I moj otac je meni jednom prilikom dok smo se vraćali kolima rekao nemoj da se brineš i ako izgubiš godinu i ako se bilo šta desi što nisi očekivala, ti si u ovoj borbi osvojila nešto što nikada ranije ili drugačije ne bi mogla da osvojiš. Ti si dobila iskustva koja ne bi mogla na drugačiji način da dobiješ i da shvatiš neke stvari koje su se desile i tebi treba budemo ponosni svi zbog svega što se dešava. Takođe, ja imam podršku svojih roditelja, ali mislim da veliki broj studenta koji ima podršku svojih roditelja, da tome doprinosi upravo naš način protestovanja, to su mirni protesti. Verujem da bi veliki broj roditelja bio zabrinut da su protesti nasilni ili da idu ka tome, ali uopšte nema naznaka o nasilnim protestima, makoliko pokušaja bilo da se spinuju kao nasilni protesti ili kao teroristički.
Tako da mislim da baš ti nasilni protesti su dali podršku studentima od strane njihovih roditelja i od strane građana. Jer rijetko se dešava da ovako mirno izlazimo na ulicu sa par skandiranja, sa pametnim transparentima, domišljatim. Stvarno znači. Da, ono što svaki put spomenemo jesu ipak napadi vladajuće partije i njihovih simpatizera, gde smo imali, počeli smo s nekim gaženjem, onda su kasnije to prerasli u neki, zapravo počelo je sa nekim tim ličnim fizičkim napadom, pa smo onda prešli na gaženja, pa na napade noževima i svega ostalog. Opet je nekako i opravdano osjećati neku vrstu straha. Da li se to možda primećuje u vašoj okolini? Kako vaši roditelji, babe, dede, kako oni to komentarišu? Da li se onda zapravo uplaše za vas? Da, mislim, naravno, logično je, s obzirom da smo mi njihova deca, njihovi unuci, naravno i logično je da se brinu za nas. I postoji puno neke vrste skepse, pogotovo kod starijih ljudi, kod starijih generacija, oko toga da li smo mi zapravo studenti, u smislu da li nas neko plaća, to je bilo u početku, boga mi i sada, da li nas neko plaća, da mi smo ili strani plaćenici ili svašta nešto boševički. Ili domaći izdajnici. Domaći izdajnici, tako je. I postoji, naravno da postoji neka vrsta opravdane strepnje. Međutim, to što je rekao kolega, mirni protesti su nešto što se nikada nije desilo u ovoj državi i zato mislim da polako samim tim što mi guramo te mirne proteste i mi na svakom protestu zapravo i pred svaki protest apelujemo na to da bude mirno i apelujemo i da građani ostanu mirni i pribrani zato što sila nije rješenje i sila nikada ne treba da bude rješenje, pogotovo ne u ovakvoj jednoj situaciji. Skeptičnost naših najbližih i jeste u neku ruku opravdana s obzirom da kada smo imali ranije dva najveća studentska protesta koji su desili na ovim prostorima 68. i 96. Oba ta protesta su sa sobom nosile i žrtve. Studenti koji su bili upucani od strane ovog režima. Tako da ta skeptičnost jeste donekle opravdana. Ali evo, ja sam na primjer u radnoj grupi za bezbednost i od pre 2-3 meseca smo ustupili kontakt sa veteranima koji su došli da nas brane i tu su na svakom protestu. Mnogo incidenata su sprečili, mnogo situacija deeskalirali i stvarno bih volio da im se zahvalim ovom prilikom kao i kolegama iz IT blokade. Još da se samo malo zadržimo na toj podršci građana. Dakle, podrška je ogromna i to zaista vidimo i kada su postoje ti protestni marševi ili kada je naprosto protest u nekom drugom gradu, vidimo kako ljudi zapravo čekaju, šta sve nude od smeštaja do hrane, do svega. Zanima me da li ste vi možda primetili ipak i pored svega toga neke razlike u generacijama? Da li postoji neka razlika između vaše generacije, generacije vaših roditelja, baba i deda? Da li se ta razlika i primećuje možda u toj podršci na neki način? Pa evo što se tiče podrške građana i tih šetnji, ja mislim da su upravo te šetnje doprinele ovolikoj masovnosti ovog pokreta. Na primjer, imali smo situaciju kada se pešačilo za Novi Sad za protest 1. februara. Studenti su ostali bez smeštaja i spavali su u mesecu februaru na otvorenom, na stadionu u Inđiji. Sljedeća šetnja koja je bila za Kragujevac i prvo noćenje nam je bilo u Sopotu, grad koji je poznat po tome da isti čovjek je predsjednik opštine posljednjih 40 godina. I onda su građani bili suočeni sa dve strane. S jedne strane, svako se zna u Sopotu i posao visi o koncu. Ukoliko izađete da dočekate studente, da im spremite da jedu, da ih ugostite, možete da izgubite posao, a sa druge strane imate studente koji opet isto u februaru mesecu pešače 140 km da bi otišla kod svojih kolega u Kragujevcu i ne može da vam bude svejedno. Podrška koju smo mi dobili tokom tih šetnji, načina koji su nas ljudi dočekali u svakom gradu, u svakom mestu, u opštini u kojoj smo mi stali, je zaista neverovatna. Takođe, ljudi nisu mogli da budu upoznati toliko sa situacijom s obzirom da se ćuti o studentskim protestima. Na televizijama koje imaju nacionalnu frekvenciju o studentskim protestima se ćuti i ne govori. Ili se govori sa lošom konotacijom da smo domaći izdajnici i strani plaćenici. Tako da te šetnje su, ja mislim, malo probudile narod i
dali priliku narodu da razgovaraju sa studentima o tome šta se zapravo dešava, šta su naši zahtevi, zbog čega se borimo, koliko se dugo borimo, kako nam je na fakultetu. Da, ja bih također htjela da se nadovežem na to činjenicom da to je narod koji je jako skrajnut, pogotovo po tim manjim mestima, po tim manjim opštinama, zato što je Srbija jedna jako centralizovana država i najviše se zapravo ulaže u Beograd, u Novi Sad, u te veće gradove. Međutim, tim šetnjama se zapravo prolazilo kroz manja mesta, kroz mesta u kojima godinama, možda čak decenijima niko nije došao da zapravo priča sa starijim ljudima. To su mesta koje imaju možda 10 stanovnika, 20, svakako nemaju dovoljno koliko imaju veliki gradovi i zato je to jedna jako bitna stvar. Zašto su studentske šetnje bitne? To je zato što prvi put taj narod se osjeća viđenim. Osjetili su se kao da mogu zapravo da pričaju, osjetili su se kao da je nekog briga za njih, zato što su nažalost stvarno nekako ostavljeni sa strane i to uopšte ne bi trebalo da se dešava, međutim to su ljudi koji su prosto navikli na taj tretman i onda samim tim drugačijim tretmanom koji mi njima dajemo, oni polako počinju da rastu i njihova nada polako počinje da se budi još jednom. Mislim da moramo spomenemo i biciklističku turu do Strasbura, s obzirom da mi imamo veliki broj ljudi u dijaspori i da smo prošli kroz veliki broj gradova koje imaju Srbe u dijaspori, da je to stvarno jedan ozbiljan poduhvat, ozbiljna avantura. Naši kolege su se vratili, sad imaju dočeke u svim rodnim gradovima. Evo, sinoć je bio u Kragujevcu, bilo je u Novom Sadu, u svakom gradu iz kog su biciklisti su imali doček. Dijaspora je probuđena. U dijaspori se takođe u početku nije toliko pričalo o studentskim protestima, ali su se ljudi samo organizovali u svojim gradovima u dijaspori i počeli da održavaju 15-minutni tada, sada 16-minutni pomen. I mislim da je to isto jedna prelepa stvar. Mi imamo kolege na drugim univerzitetima u drugim državama koji su nas kontaktirale i pitale da držimo tribine online sa njima, da malo njima približimo situaciju, šta se dešava u Srbiji i kako to studenti protestuju u Srbiji. Ja bih kad sam još ovdje volila da pomenem jednu inicijativu koja se meni jako svidjela, jednu studentsku inicijativu, koja se zove, nadam se ne grešim, Student na selu. Student u svakom selu, tako je. I meni je to toliko jedna lepa inicijativa i nešto što je nama stvarno falilo. I mislim da to na neki način doprinosi na sličan način kao što su doprinosili ti studentski marševi, vožnje biciklima i ostalo. Da li možete nešto, kako vi vidite na tu inicijativu? Šta je nekako ideja, šta tu treba da se postigne? U suštini, Student u svakom selu jeste inicijativa u kojoj zapravo obilazimo svako manje mesto, ali najviše studenti koji zapravo potiču iz tih manjih sela i iz tih mesta, oni dolazi i pričaju sa svojim komšijama, pričaju sa bakama, dekama, pričaju sa možda mlađom decom ili tako nekim. Pričaju zapravo o tome šta jeste studentska borba, šta su studentski zahtevi, ali ne na neki način koji možda mi inače koristimo u gradu, jer je drugačije kada pričamo u gradu i drugačije kada pričamo sa nekim ko možda nije toliko upućen u aktivnu politiku ili takve neke stvari. To su zapravo ljudi koji su skeptični, koji su možda toliko suprotstavljeni samoj ideji zato što je ne razumeju. Oni nisu toliko suprotstavljeni samoj celom pokretu, oni su samo suprotstavljeni ideji zato što ne shvataju šta se zapravo dešava. I onda je Student u svakom selu inicijativa u kojoj studenti zapravo dolaze i pričaju sa ljudima. Kao što smo imali u šetnji, tako Student dolazi i priča sa svima zato što zaista žele zapravo da razumeju i da shvate šta se dešava. To je jedna, rekla baš, humana akcija i nekako čini mi se da su se, ispravit ćete mi ili dodat ćete ako nešto sam propustila, i meni se čini da su nekako solidarnost, pravda, istina, pa i hrabrost, da su se to nekako istakle kao te neke možda glavne sada vrednosti studentskih protesta, studentskog pokreta koji je aktualan. I da se to jako dobro zapravo i vidi u toj inicijativi. Da li vi isto vidite to kao svoje vrednosti ili biste dodali nešto drugo? Ja to vidim najviše kada pričamo recimo o tome, kada smo imali ta gaženja, kada smo imali te napade. Vi biste se toliko brzo organizovali i toliko brzo biste napravili masovni protest u nekom drugom delu grada za žrtve tih napada. Pa ne samo u drugom delu grada, nego i u drugom gradu. I u drugom gradu. Blokada RTS-a kada se desila 10. marta, ako se ne varam, blokirana je radio televizija Vojvodine
I puno ljudi je izašlo. Puno ljudi je izašlo. To nije bilo nešto što je koordinisano sa kolegama iz Novog Sada. Kada je pretučena devojka u Novom Sadu, sutradan ujutru su bili protesti u Beogradu. Mislim, nismo mogli da organizujemo proteste u 4 ujutru, ali solidarnost jeste jedna vrlina našeg pokreta. Imamo u celoj Srbiji, poznajemo ljude koji inače ne bismo nikada upoznali. Ne bismo upoznali ljude koji studiraju u istom gradu kao mi, a kamoli u drugim gradovima ili u drugoj državi. Kada pričamo sa kolegama sa drugih univerziteta, kada ugostimo nekog studenta iz Češke, iz Poljske. Solidarnost koja se vidi na ovom pokretu je nešto što ja mislim da nije viđeno u posljednjih 20 godina sigurno. Uglavnom smo navikli da se ujedinimo kao narod posle neke velike katastrofe kao što su poplave ili zemljotresi. I razlog za kog mi protestujemo jeste jedna katastrofa, ali ne iz prirodnih razloga, ali ovo traje već skoro 5 meseci i solidarnost nije popustila, tako da ovo što sada vidimo je nešto što se razlikuje od svega prethodnog. Da, i ja bih samo želela još da dodam, ta solidarnost se zapravo rađa i u prijateljstvo, odnosno pretvara se u prijateljstvo. Ovim putem bih želela da se zahvalim kolegama iz Novog Pazara, zato što su oni sad, s obzirom trenutno je aktualna blokada RTS-a i s obzirom da se dešavala tokom čak i Vaskrsa, kolege iz Novog Pazara su odlučile da dođu i da zapravo redare na RTS-u da bismo mi ljudi odnosno pravoslavni hrišćani u Srbiji mogli da odu kući i da zapravo proslave Vaskrs tako. Tako da je to jedna zaista, čak nije možda ni sama solidarnost, već prijateljstvo i ta neka iskonska potreba da mi zapravo odemo zajedno i da pomognemo nekome drugom koji možda čak i nije u nevolji, nego samo zato što mislimo da je tako ispravno. Takođe, upravo sada, dok traje blokada RTS-a, sa nama redare i kolege iz Niša, iz Novog Sada, iz Kragujevca, protesti koji su dešavali širom Srbije kada smo imali Novi Sad, Kragujevac, Novi Pazar, Niš, Beograd. Mislim, bilo je prelepo videti sve te studente u jednom mestu. Sada smo imali opet Novi Pazar i Kraljevo. Imaćemo Novi Sad 25. Srednjoškolci organizuju protest, online nije rešenje. Putujemo svi zajedno ili šetamo svi zajedno ili vozimo bicikle svi zajedno i to su neverovatne iskustva. Tako, pre nego što pređemo na blokadu RTS-a, ja bih voljela samo na brzinu još da prokomentarišemo jednu stvar. Dakle, neminovno je da su studentski protesti do sada promenili svest građana Srbije i meni se čini da je ono što je možda jedna od najvažnijih stvari u toj promjeni svesti postalo i je upravo to što ima sve manje straha. Dakle, ljudi se više ne boje. Pre možda godinu dana bi bilo jako čudno čuti na ulici nekoga ko otvoreno priča protiv režima ili bilo čega. Imamo najbrojnije proteste, ljudi su se nekada plašili ili sad možda nisu ni slagali, ali često su ljudi plašili zapravo da izađu, nisu mislili da je to dovoljno vredno ili da to ništa neće promeniti. A sada to više nemamo. Sada smo imali milion različitih objekata koji su ušli u taj kratkotrajni, ali pravi generalni štrajk. Sve više ljudi koji izlaze, sve više ljudi koji pišu, koji rade u javnim preduzećima, koji govore da su oni zapravo, da se na njih vrši pritisak, da odlaze na kontramitinge i tako dalje. Kako to komentarišete? Kako vi mislite da ste uspjeli da nekako udarite na taj strah koji je Srbija imala? Da, to je jedan veliki rizik od strane ljudi koji zapravo ustaju i bore se i imaju svoj glas. Pogotovo u manjim preduzećima ili u državnim firmama gdje svi mi znamo da su u pitanju neka mesta koje su uglavnom nasleđena ili nameštena ili takve neke stvari, s obzirom da su to neke, nisu čak ni državne tajne, već javne tajne. Ali jedan veliki poduhvat je zapravo ustati i reći ovo nije u redu. Ja shvatam da ovo nije u redu, ja prepoznajem problem. I veoma smo zahvalni ljudima i zahvaljujemo se i na hrabrosti koja je potrebna zapravo da se tako nešto desi. I mislim da je taj manjak straha zapravo proizlazi iz masovnosti celog pokreta, iz masovnosti naroda koji je ustao, koji ide na ulice, koji sad svako večer, ne znam da li je sada zapravo aktuelno, ali dalje udaraju u šerpe na prozorima za vrijeme emitovanja Dnevnika 3 ili Dnevnika 2, takvih stvari. Veoma
veoma je pohvalno i veoma je neverovatno zapravo gledati na sve to sa jedne drugačije perspektive, kada bismo se mi sad sklonili sa strane i kada bismo shvatili zapravo koliko ljudi razume šta se dešava i koliko ljudi je svesno problema i koliko ljudi se aktivno bori protiv tog problema. Imali bismo ogromne brojke koje možda sada mi trenutno nismo svesni jer smo zapravo u nekom svom mehuriću u kom mi možda shvatamo da imamo podršku, ali zapravo kolika je veličina te podrške, koliko zapravo ljudi nas prati, koliko ljudi nas podržava. I u jednom trenutku kada postanemo svesni toga, to je onako mind-blowing. Bukvalno ne možemo da shvatimo šta se sve tu dešava. Što se tiče lupanja u šerpe i dnevnika, više se ne lupa u šerpe, nema dnevnika. Nema dnevnika, tako je. Ali daleko od toga da nije bilo straha na početku ovog pokreta. Mislim, mi smo se plašili da u gradskom prevozu, da dok šetamo na ulici, otvoreno pričamo prvih recimo 7 dana, da otvoreno pričamo sa recimo roditeljima na telefon o tome šta se dešava i šta radimo na fakultetu u tom trenutku. Bilo je malo i straha od prisluškivanja preko telefona, od toga da li vas neko prati. Ali eto, posle 7-10 dana kada su fakulteti krenuli masovno da ulaze u blokadu, ne samo Beogradskog univerziteta, nego i Univerziteta u Novom Sadu, Univerziteta u Nišu, Kragujevcu, Državni univerzitet u Novom Pazaru. Ponosno smo nosili bedževe na ulici. I uvek bi nam neko prišao, pogotovo na početku kada nije bilo veliki broj ljudi koji nose bedževe, odakle ti bedž, jel to sa Filozofskog fakulteta, jel sa rektorata, jel sa mašinskog. I onda kroz te neke mikrointerakcije shvatite da zapravo postoji veliki broj ljudi koji podržava vas u vašoj borbi. A kasnije kada su krenuli veliki protesti, počevši od Slavije, krajem decembra, ste mogli da vidite koliki je to zapravo broj ljudi. Neverovatno je kada se posle toliko godina straha da pričate bilo šta loše o ovom režimu, možete slobodno da izađete na ulicu i da komunicirate sa slučajnim prolaznikom, sa saputnikom u vozu. Mislim da režim nije izgubio podršku, ali smo mi samo shvatili koliko je ljudi zapravo osvešćeno o tome šta se dešava u državi, pogotovo u poslednjih 5 meseci. Da, i koliko su spremni na rizik zapravo, da. Da. Imamo ljude koji otvoreno izlaze sa svog posla na pauzu od 16 minuta kako bi odali počast žrtvama. Mislim, to su ogromni rizici, pogotovo u državnim firmama. Da, ja samo želim da dodam, shvatila sam sad jednu stvar, da sve vreme pričamo o Niš, Novi Sad, Pazar, Kragujevac, imamo i kolege iz Kosovske Mitrovice takođe. Ja mislim da o njima zapravo ne pričamo dovoljno koliko bi trebalo, zato što se i oni bore i vode jednu mnogo težu borbu i mislim da želim prosto ovim putem i da im kažem hvala zapravo, zato što su takođe deo univerziteta i takođe su deo naše borbe i često nekako, nažalost, budu skrajnuti, ne ničijom krivicom zapravo, ali samo ovim putem želim da napomenem i tu činjenicu. Kolega ima bedž, ali da, prosto i njima hvala. Oni nisu u blokadi zato što je situacija na Kosovu i Metohiji jako problematična, ali oni su došli 15. marta kod nas u Beograd. Par nas je otišlo zapravo u Kosovsku Mitrovicu pred 15. marta da uruči zvanično pismo poziva da dođu. Ugostili smo ih na Filozofskom fakultetu zajedno sa kolegama iz Niša i Novog Pazara i Kragujevca. I to je grupa studenta koja je zaista divna, koja nas je pozvala u Kosovsku Mitrovicu i naše kolege sa Filozofskog fakulteta su pre 5 dana su se vratili iz Kosovske Mitrovice i kažu da je to iskustvo koje ne može da se prepriča. To gostoprimstvo i ta toplina. Verujem u to.
Ok, sada kad smo već došli do RTS-a, dakle, mislim da smo na početku mogli da čujemo i neke komentare, da je to možda malo i ambiciozno i kako će se sad to održati, međutim, evo, mi smo sada već u drugoj nedelji blokade RTS-a i čini se da to sve funkcioniše kako treba da funkcioniše. Da li vi možete da nam kažete nešto više o tome? Da, pa kolega je iz radne grupe za bezbednost, tako da možeš ti da počneš, ako želiš. Pa evo, mislim, blokada RTS-a nije, u stvari protesti ispred RTS-a nisu strani studentima u posljednjih nekoliko meseci, ali sa razlogom. Javni medijski servis ne radi svoj posao. Ne izveštava o studentskim protestima, nazivaju nas nacistima, teroristima i mislim da stvarno ako živimo u društvu gde će kada dignemo glas za slobodu i pravdu okarakterisati kao terorističko ponašanje, onda ne živimo u slobodnom društvu. Ovo je već 6. protest ispred RTS-a, ako se ne varam, u posljednjih 5 meseci. I za razliku od ostalih protesta, ovo traje više od 10 dana. I trajeće dok se ne raspišu konkursi za REM. Protesti su takođe mirni kao i svaki put, osim jednog incidenta kada je bio sa policijom, koji je opet mirno bilo sa studentske strane, ali drugo jutro blokade RTS-a, kordoni policije i žandarmerije su došli, uveli radnike kroz ćevabdžinicu i nakon toga smo mi opkolili vozila policije. Policija je ušla nazad u vozila, mirno sedela, čak kada smo neko je rekao trubite za studente, oni su trubili iz kola. Stvarno je bila jedna slatka interakcija, ali ubrzo nakon toga su došle kornjače i pokušale da se proguraju kroz redare i građanstvo koji su bili okupljeni. Bili su odgurani do raskrsnice, jednom policajcu je tada i pozvalo, naša ekipa prve pomoći je ukazala pomoć. Posle toga smo videli da je nama sa leđa prišla i žandarmerija koja je isto pokušala da se gura sa okupljenim studentima i građanima. Međutim, odmah nakon toga su spustili štitove, nakon 15 sekundi, i rekli da oni neće da nas guraju, niti da nasilno probijaju. Nakon čega je policijska brigada iza odmah krenula da gura i to je trajalo 2,5 sata. Kordoni policije su samo pristizali i posle 2,5 sata smo pustili kola da prođu kako bismo se vratili blokadi RTS-a. Mislim da je bitno što se to tako odigralo i što nije došlo do većih incidenata. Imamo par povređenih kolega, par udarenih kolega. Policija, deo policije, individualci su potegli pendreke na studente i na građane. Srećom nije bilo ozbiljnije povređenih ljudi. I mislim da je to jutro da je malo promenilo i mišljenje među policajcima. Moglo se vidjeti na licima da im nije svejedno. Policajac kome je pozvalo je, dok je pričao sa prvom pomoći kada su ga smirivali, rekao da i on ima decu, da su naših godina, doduše u srednjoj školi i da stvarno ne želi da bude tu. Sloboda medija je nešto što, nažalost, u Srbiji, u današnjoj Srbiji ne postoji. Bar na nacionalnim frekvencijama, nacionalne frekvencije koje postoje zapravo u našoj državi nisu objektivne. Ali da li zaista postoji uopšte ikakav objektivni mediji? Sloboda medija je nešto za što se mi sada borimo, zato što smatramo da svako treba da ima pravo da vidi obe strane priče, kakva god ta priča bila. I zato je blokada RTS-a i bitna, zato što RTS kao takav već mesecima ne izveštava, možda čak i godinama ne izveštava objektivno. I problem sa tim jeste što ljudi koji nisu možda deo te neke glavne priče ni ne mogu da vide drugu stranu priče. I onda se samim tim nadovezujemo i na te priče ljudi i u dijaspori, ali i ljudi
u Srbiji koji su van velikih gradova, koji nemaju neki pristup nekoj drugoj vrsti novina ili portala ili čak uopšte televizijskih emisija, gde oni znaju samo jednu priču, njima se prodaje samo jedna priča i to je prosto generacija ljudi, pogotovo pričam iz perspektive mojeg dede, moje babe. To su ljudi koji su navikli da se njima servira istina i da su njima na ekranima zapravo sve što se govori, to jeste istina. I nisu navikli na činjenicu da neko može da gleda u njih, da gleda u kameru i da laže. Kako može mene neko da laže? Ne može, oni govore istinu, to su ljudi koji znaju šta pričaju. I to je veliki problem zapravo možda od generacijske strane, gde smo mi zapravo odrasli u državi u kojoj smo shvatili smo da nešto nije u redu. Da ne može uvek svako da govori istinu ako je istina kontradiktorna sa nečim što smo mi videli, što smo mi proživeli. Naše babe i dede, možda čak i roditelji, zavisi kako kod koga, su odrasli u vremenu gde se njima servirala istina, kakva god ona bila, i oni smatraju da i dalje danas istina kao takva, pod znacima navoda ili ne. I jako im je teško uopšte da shvate da možda nešto nije tako kako izgleda, da nešto ne funkcioniše zapravo tako idealno, i to je upravo razlog zbog kog mi i jesmo u blokadi, zbog kog mi jesmo sad trenutno i na RTS-u. Takođe i na studentskim protestima 96-97 se na RTS-u vrteo isti narativ koji se vrti i sada. Minimalno izveštavanje o studentskim protestima, minimalno izveštavanje o protestima uopšte i nazivanje studentima stranim plaćenicima i domaćim izdajnicima. I mislim da je to nešto što se nije promenilo već 30 godina skoro. I ne znam kako je došlo do toga uopšte da narod ima poverenje u Radio-televiziju Srbije, koja već 30 godina ne izveštava objektivno. Radio-televizija Srbije nije samo sluga ovog režima, on je sluga svakog režima koji je došao pre ovog. I mislim da je to jedna strašna stvar. A to se dešava zato što naš REM ne radi posao koji treba da radi. Zbog toga čekamo da se raspišu konkursi za REM i ukoliko se raspišu, RTS će biti deblokiran. A kako mislite da možete da utičete na to da RTS počne objektivno da izveštava? Pa mislim da mi kao studenti ne možemo da utičemo na to kako će RTS da izveštava, ali možemo da priložimo zamerke radu RTS-a i to je ono što smo uradili i pokazujemo nezadovoljstvo poslednjih 5 meseci sa zadovoljstvo prema radu RTS-a, ali na kraju krajeva studenti mi nismo nadležni da kontrolišemo način na koji će RTS izveštavati. To treba da radi REM. I zbog toga smo mi i apelovali da nećemo napustiti blokadu RTS-a dok se ne raspišu novi konkursi za REM. Da, ovo je neka vrsta društvenog pritiska, ako mogu tako da se izrazim, zato što nije ovde u pitanju samo studentska blokada RTS-a. Jeste, mi jesmo blokirali RTS, ali isto tako imamo građane koji su tamo i to je društveni pritisak koji zapravo mi vršimo trenutno na REM i na ceo RTS, Radio-televiziju Srbije i sve, kojom mi pokušavamo zapravo da skrenemo pažnju na činjenicu da oni ne rade svoj posao objektivno i ne rade svoj posao kako treba, kao što mi svojim zahtevamo da institucije rade svoj posao i REM kao vrsta regulatornog tela mora da radi svoj posao objektivno i trebalo bi da ga radi objektivno i sada je veliki problem i veliko pitanje zašto ne radi objektivno svoj posao već 30 i kusur godina. Takođe imamo veliku podršku od strane zaposlenih u RTS-u. RTS realno ima studije iz kojih bi mogli da izveštavaju, ali mi ovde vidimo da ovde nije problem u radnicima RTS-a koji ne izveštavaju objektivno. Ovde je problem u tome ko kontroliše taj RTS, ko naređuje takve vesti i ko je urednik. RTS da može da radi neometano, on bi radio neometano. RTS ima bezbroj studija po Srbiji i po Beogradu. Znači vidimo da radnici ne žele da rade u takvim uslovima. Tako da ovo nije samo blokada RTS-a da bi se izveštavalo o studentskim protestima, ovo je jedno oslobađanje radnika
Mislim, ja znam da postoji narativ, studenti drže taoce, RTS-u, Getu, ali mi ne zabranjujemo nikome da izađe iz tog RTS-a. Radnici su tu sa nama konstantno, 24 sata dnevno, uvek postoji neki radnik RTS-a koji je tu sa nama i priča sa nama. I za kraj, dopala mi se ta reč koju si iskoristio, oslobađanje. Vidimo da studentski protesti zapravo zaista rade na tom nekom oslobađanju. Da li je to oslobađanje medija, da li je oslobađanje institucija ili građana koji su se nekako navikli na celu društvenu atmosferu i na ovaj režim. Oslobađanje od straha isto, o čemu smo pričali malo pre. Kako vi to komentarišete i da li imate neku svoju poruku koju biste želeli da podelite sa nama za kraj? Pored oslobađanja institucija, pored oslobađanja građana, postoji i oslobađanje duha. Srbija ima jedan neverovatan duh. Naš narod ima jedan neverovatan duh koji je bio uspavan decenijama, možda čak i vekovima i samim tim mi smo ga sada probudili, nekako barem želim ja da verujem u to, jer smo mi odrasli u porodicama u kojima se govori ne brini se ti o politici, ima ko da se pita za tu politiku, nemoj ti ulaziš u te vode, to su mutna posla, nemoj, ali politika je nešto što je svuda oko nas, politika je nešto što se tiče svih nas i samim tim što smo mi zapravo sada krenuli da ukazujemo zapravo na neke probleme, polako se budimo ne samo mi, već čitav narod i polako se ponovo vraća taj duh jedne uspavane Srbije koja je bukvalno decenijama ostala u nekoj vrsti moratorijuma, u nekoj vrsti tu smo gde smo, šta ćemo sad? Pa šta ćemo sad? To je sada pitanje koje smo mi postavili i ovo je pitanje koje smo mi podigli zapravo i to je narod sada došao i narod može zapravo da se pita. Narod je zapravo sada konačno shvatio da ima šanse da se pita da oni nisu samo pasivni. Jako lepo rečeno. Meni se ta reč buđenje zapravo jako sviđa jer ne bih se složio da je srpski narod bio uspavan vekovima. A dobro, istina, da. Mislim da generacije naših očeva, baba i deda su bili podjednako buntni i nezadovoljni u našim godinama kao što smo mi sada. Ali jednostavno u poslednjih 30 godina, mislim od 90-ih, koliko je teška situacija bila u Jugoslaviji 90-ih, pa nakon što je Srbija postala jedna nezavisna država, nakon odcepljenja, raspada Jugoslavije, ratovi 90-ih. Mislim, to su periodi koje stvarno izmore ljude i pomire se sa tim da evo možda ne može bolje od ovoga. Pa pamtimo i gora vremena. Mislim da taj slobodarski duh je uvek postojao tu, ali je negde duboko bio zakopan. I da upravo su studentski protesti ti koji su vratili nadu i veru našim starijim sugrađanima, bakama, dekama, roditeljima, da zapravo može nešto da se promeni. Da, jeste. Mislim da definitivno možemo se složiti da je posljednjih 13 godina bilo doba veće ili manje apatije, zavisnosti kako u kom periodu, ali da je u suštini vladala apatija i da je ovo nešto što je najviše probudilo građane i najduže, što je isto važno. I bili su i masovni protesti, i veliki protesti, i strašne stvari su se dešavale svih ovih 13 godina, ali ništa nije imalo toliki odaziv koliko je ovo. I toliko zapravo i pokretačku snagu. I mislim da je ono što je zaista ogroman uspeh studentskih protesta, što je on otvoren za sve građane. I svi građani se osjećaju dobrodošlo, bez obzira na ideologije, način vrednosti, mesta iz kojih dolaze i tako dalje. Ali ovo jesu jedni jako zakasnili protesti. Mislim, ovakvi protesti su trebali da se dese još 2015. kada smo imali pad helikoptera. To, nije tragedija koja je imala žrtava koliko je imao pad nadstrešnice u Novom Sadu, ali da li je zapravo bitno koliki je broj žrtava? Jedna žrtva je previše. Takve stvari nisu smele da se dese tada. Pad helikoptera je situacija kada smo mi trebali da imamo proteste kakve imamo danas. Takve stvari su nedopustive i takve stvari smo gutali i okretali glavu na tako
užasne situacije. Ovo jeste kap koja je prelila čašu. Imali smo velike proteste 2020-ih, imali smo proteste ispred RIK-a 2023. godine. Neregularnosti se dešavaju svakodnevno, imamo dokaze o korupciji i sve vidimo, ali ćutali smo. Do novembra 2024. smo ćutali ili smo izlazili u manjoj meri, ali kada izađete u manjoj meri, onda vi koji ste verovali da nešto može da se promeni, da će se promeniti nešto time što ćete da izađete na ulicu, gubite tu nadu kada nemate taj broj ljudi pored sebe. Da. I sada imamo ove masovne proteste koji su stvarno probudili čitavu zemlju. Da. Nažalost ne možemo da promenimo prošlost, ali sve što si sada rekao je nešto što je jako važno zapamtiti i zapravo podsjetiti se toga svaki put kada shvatimo da je budućnost jedino na šta možemo da, makar da pokušamo da utičemo. Hvala vam puno što ste danas bili naši gosti. Hvala vam na pozivu. Hvala i vama, dragi gledalci, i vidimo se u novoj epizodi Pola sata Demostat.